sa ovu lepu krem supicu. Potrebno vam je iseckani krompir u kockice. Ja sam uzela negde oko 10 komada. Onda potrebne su vam šangarepe iseckane u kockice, u kružiće. Onda sam uzela ovaj celer. Iseckala sam isto u kockice. Zatim ovaj iseckani zeleniš, možete peršun, korejander i nešto drugo. Ja sam uzela ovde malo smrznuto jer nisam imala sveže. Onda vegeta i ovaka jedna kockica od supe. Seckani luk i ovo je isprženi luk, crni luk kao čips. Ali vi to ako nemate, onda ne morate. Znači, to nam je sve potrebno za jednu supicu. Prvo ćemo da stavimo ovaj krompir da se kuva. I stavit ćemo odma i šangarepu. Onda ovaj iseckani celer. Zeleniš. I vegetu. I ovu kockicu. Sve stavimo i kuvamo dok ne omekša. Zaboravila sam i ovaj luk. Tako da treba da bude lepo mekano. Ja sam uključila šporet negde na šesticu, sedmicu, ću da vidim. Skroz na jako da ovaj se skuva. Evo to. Sad kuvate dok sve ovo ne omekša, jedno sat vremena. Naravno, pokrijete poklopce. Ja ću se javiti posle kad bude malo skuvano, pa ćemo dalje. Evo moja supica se kuva, još nije gotova. Krompir treba i šangareba dobro da se skuva, da bude mekano. Pa ću se javiti posle. Sad možemo luk propražiti na malo ulja. I napraviti jednu vrstu zapreške. Lepo propražiti. I kad se propraži, doda se jedna kašika brašna. Ovo se još uvek malo kuva. Još malo pa je gotovo i onda ćemo ovo da ispropasiramo sa ovim mikserom.
po ukusu možete staviti još vegete ili soli, kako volite, i malo bibera. Sada ću brašno. I to ću dodati u supu. Ovako izgleda. Ja ću dodati malo samo od muskat, da dobije malo aromu. A vi možete da iseckate peršun i supa može da se servira. Supa je gotova, ja sam posula malo peršuna od ovsko i može da se jede. Ima lep ukus i uz to možete da servirate neke knedlice od testa ili neke knedlice od mlevenog mesa. Tako da želim vam dobar apetit. Za mog supruga sam spremila sa korijanderom i knedlicama od mlevenog mesa. Pošto ja ne volim, ja sam stavila samo peršun na dosko meni, a on voli ovako. Eto, to je to. Nadam se da vam se sviđao ovaj video. Ako vam se svidio, onda lajkujte i probajte ovaj recept. Jednostavan je, brz i svi ga vole. Ja udrobim najbolje hleb i onda meni to najlepše ovako šmeka. Ćao, vidimo se.